kako će opozicija delovati u novom sazivu parlamenta. Večeras u Euronews Centru. Dobrodošli, ja sam Nemanja Milutinović. Srbija je danas dobila novi 14. saziv Skupštine. Ako se po konstitutivnoj sednici rad parlamenta poznaje, bit će tenzija. Na sednicu su sa transparentima došli i vlast i opozicija, na kojima su se međusobno optuživali. Čuli su se i pištaljke, a nakon što su potvrđeni mandati svih narodnih poslanika, usledilo je polaganje zakletve. Naprednjaci, socijalisti i poslanici pokreta Mi glas iz naroda u plenarnoj sali, a poslanici Srbije protiv nasilja i nade ispred sale u skupštinskom holu. Na današnjoj sednici nisu izabrani predsednik Skupštine ni potpredsednici, jer je sednica prekinuta. Zbog čega su poslanici dela opozicije zakletvu polagali u holu parlamenta? Kako će nastaviti delovanje u Skupštini i šta očekuju od rezolucije Evropskog parlamenta? O ovim i drugim temama večera za Euronews Centar govori Borko Stefanović, narodni poslanik, zamenik predsednika Stranke slobode i pravde. Dobro večer, gospodine Stefanoviću. Dobrodošli u Euronews Centar. Hvala na pozivu. Uz ovo možemo da kažemo, između ostalog, i kao predstavnik koalicije Srbija protiv nasilja, ali pitaću vas odmah na početku da nam objasnite zbog čega ste polagali danas zakletvu u holu umesto u plenarnoj sali. Odlučili smo se za taj potez, ja moram da kažem, s ogromnim zadovoljstvom celokupna opozicija. Dakle, ne samo Srbija protiv nasilja, naša koalicija, već i koalicija NADA, dakle, gospodin Miloš Jovanović i njihovi poslanici. Izašli smo i pred građanima, pred medijima položili zakletvu, pred građanima koji su nas birali i poslali u parlament da zastupamo njihove interese, da predstavljamo drugačiju politiku i drugačiju viziju sređene Srbije, normalne Srbije bez nasilja i korupcije. Ne možemo polagati zakletvu sa ljudima čiji je legitimitet pod ogromnim znakom pitanja, pred ljudima koji su suštinski proizvod krađe izbora. Dakle, ne možete u istoj prostoriji biti u momentu kad se svečani čin ličnog obavezivanja na poštovanje ustava, ljudskih prava, štićenje interese države Srbije sa ljudima, a naša računica je oko 30 poslanika sa liste Srpske napredne stranke su direktan proizvod krađe izbora. Dakle, barem 30 i nešto poslanika SNS-a ne može se reći da imaju ni legalitet, ni legitimitet da bilo koga predstavljaju. Drugim rečima, ti ljudi u suštini nisu narodni poslanici, oni su prosto izašli sa trake jedne organizovane katastrofalne krađe narodne volje na izborima 17. decembra, što je dokazala i međunarodni posmatrački timovi i domaća posmatračka misija CRTE, ali i mi iz opozicije, i očekujemo da dokazi kojima smo, dakle, o dokazima kojima smo obavestili sve nadležne institucije u Srbiji, dokazi koji su dostavljeni i RIK-u i GIK-u i Ustavnom sudu i tužilaštvu, dakle i policiji, bez neke nade da će oni nešto učiniti s obzirom da su zarobljeni. Svi ti dokazi su kroz jednu belu knjigu kako smo napravili sa dokazima o krađi izbora od strane SNS-a 17. decembra, dostavili smo na sve relevantne svetske adrese. Ajmo, jedan od razloga ćemo, imamo 45 minuta vremena razgovora, pričat ćemo i o tome, samo dok smo još oko ove sednice. Sada moram da vas pitam, kad kažete polagali ste pred građanima, danas sam gledao prenos Skupštine na RTS-u i ono što su građani mogli da vide preko RTS-a koji prenosi sednicu Skupštine jeste kako poslanici socijalista, naprednjaka i Mi glas iz naroda polažu zakletve, a vas su vidjeli samo kako izlazite iz te sale. Šta mislite da ste postigli zapravo ovim danas? Ma nisu građani, mislim, do duše RTS je prekinuo prenos i to namerno, ali ono što su građani mogli da vide jeste jedna organizovano, ja bih rekao, veoma pozitivno i dobro delovanje opozicije u jednom, kako da kažem, mirnom, obstruktivnom delovanju. Dakle, mi smo vršili obstrukciju te sednice. Zašto? Zato što taj parlament, i naročito, kažem, više od 30 poslanika SNS-a nema legalitet i nema legitimitet da bilo koga predstavljaju. Nismo mogli da dozvolimo da sednica prođe kao da se ništa nije desilo, kao mnogo puta pre. I ranije je bilo krađe izbora od strane ovog režima, ali nikada nisu uhvaćeni sa prstima u pekmezu kao sada. I ranije je bilo transfera birača iz drugih gradova i opština gde nema lokalnih izbora, recimo u Beograd, ali i druge gradove. Misle, od 2012. do sada? Da, bilo je toga i ranije, ali nikada, hoću da kažem, nikada u ovom obimu.
i nikada nije toliko organizovano dovedeno takozvanih fantomskih birača iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine, ali kažem i iz drugih opština u Srbiji, sa namerom ovog režima, kada su shvatili da im drastično pada podrška među građanima, onda je prosto Aleksandar Vučić rekao sebi, verovatno, a i saradnicima, ne valja mi narod, promenit ću narod, kao kralj Ibi. I on je uradio to u desetinama hiljada. U samoj izbornoj krađi organizovano učestvovalo je samo u kupovini glasova preko 30.000 naprednjačkih aktivista. Kada to podelite na broj biračkih mesta, vidjet ćete da to nije toliko drastičan broj, jer to je otprilike nekih 4 do 5 ljudi po biračkom mestu, a ima i biračkih mesta gde to nisu radili zato što su potpuno sigurni u ogromno visoke procente i zato što nema, recimo, opozicije u nekim, da kažem, manjim mestima gde su naprednjaci potpuno uništili bilo kakav opozicioni glas. Dakle, hoću da kažem, sve to kad se sabere, i mi smo izračunali, i naša vrlo, vrlo precizna procena je da je negde oko 500.000 glasova ukradeno od strane... 500.000 glasova. 500.000 od strane ovog režima. Drugim rečima, režim nije krao da bi nama dao opoziciji. Oni su krali da bi povećali broj sobstvenih poslanika, što znači da Srpska napredna stranka, da su ovi izbori bili fair i po zakonu, da su bili demokratski, da su bili normalni, gde svako može da bira ono koga želi, mnogi od tih 500.000 ljudi, ne mnogi, ali da kažem jedan broj od barem 150.000 bi sigurno glasao za SNS. Znači ja ne sporim to, ali se postavlja pitanje šta sa ostalim ljudima i da li je moguće da mi u 21. veku živimo u državi koja je okovana nasiljem, korupcijom, u kojoj ne postoje slobodni izbori i ovaj režim je sada definitivno srušio ustav i zakone ove zemlje i doveo nas je u situaciju da mi u stvari nemamo izbore u Srbiji. Mi imamo samo biranje. Mi objasnite to malo zapravo gledocima, ne meni, kad kažete 500.000 ljudi. Kakvi su dokazi za to i jeste li ih predstavili dokaze o tome svim za početak relevantnim institucijama u Srbiji, imali kakvog odgovora? Da, nema nikakvog odgovora, odmah da vam kažem. Naravno da smo to učinili, podneli smo i krivične prijave. I to pojedinačno stranke iz koalicije, ali i zajednički. Podneli smo ustavnu žalbu, kao što znate. Obratili smo se u rokovima i GIK-u i RIK-u sa prigovorima ili, ako hoćete, sa objedinjenim prigovorom. Onda su se oni sklanjali za toga da nisu nadležni, pa nisu, ne znam, ovo, pa nisu ono, pa prebacivanje, staro naprednjačko, autoritarno prebacivanje i bežanje od odgovornosti. Ali hoću da vam kažem, ono što je se pokazalo kao veoma značajno jeste da smo mi, kao Srbija protiv nasilja, delovali na tri fronta. Jedan je bio uporno insistiranje i borba zajedno s građanima na mirnim protestima na ulicama naših gradova, pre svega u Beogradu, i to ćemo nastaviti u saradnji sa Proglasom, u saradnji sa studentskim organizacijama, sa CRTOM, sa nevladinim sektorom. A drugi front delovanja jeste institucionalni, koji sam objasnio. To uključuje i naš rad u Republičkoj skupštini. I pokazivanje stalno građanima Srbije, pošto više od 50% građana ne zna da je ovaj režim ukrao i pokrao izbore, pokrao narodnu volju. Drugo, građani ne znaju uopšte šta se desilo i zbog čega smo mi sada u ovoliko dubokoj političkoj, nažalost i ekonomskoj i bezbednosnoj krizi i krizi vezano za Kosovo i Metohiju, u medijskoj, kako god hoćete. I treći front našeg delova ili treći korak našeg delovanja jeste ka međunarodnoj zajednici. Mislim da smo tu jako puno radili, da je danas situacija drastično drugačija nego recimo pre dve godine, da danas niko u Evropi i ako hoćete u Americi neće vam reći da je Aleksandar Vučić pobedio na fer demokratskim izborima, nikomu nije čestitao iz sveta, sem Viktora Orbana. Treća stvar, niko od diplomatskog kora prvi put, ja mislim u istoriji, čak za vreme Tita se to nije dešavalo, niko nije došao danas... Nisu ni bili predsednički izbori, niti je Aleksandar Vučić predsednik SNS. Da, ali vi znate da se ranije uvek dešavalo da, recimo, ajde da kažem, državnici nekih značajnih zemalja u Evropi ili u svetu čestitaju. Ovde je to izostalo i to je izazvalo ogromnu nervozu u vrhu ovog režima koji suštinski deluje i funkcioniše kao neka vrsta političke ruke organizovanog kriminala. Ja moram da kažem, prvi put se desilo da nismo imali diplomatske predstavnike danas na balkonu Narodne skupštine, što kažem, to ja mislim za vreme Tita se nije dešavalo. To znači da nisu bili pozvani ili da nisu prihvatili poziv? Pozvani su, ali pozvani su sigurno, nego zašto se sve ovo dešava? Pa zato što niko više u svetu, ali ja, meni je drago da kažem i kod vas na televiziji i među građanima Srbije, sve manje ljudi veruje da su ovo bili fair, slobodni i demokratski izbori. I nigde više ne možete sa nekim da pričate privatno ili javno od međunarodnih sagovornika da vam ljudi neće reći
ovi izbori su bili neregularni, bilo je potplaćivanja, kupovine glasova, bilo je punjenja kutija glasačkim listićem, bilo je grupno glasanja, bilo je zloupotrebe medija. Jesu to nešto toga primetili vaši kontrolori na licu mesta? Govorili ste kako imate nikad više kontrolora i kako će ih biti dovoljno da sve protekne u najboljem redu. Jeste, i na onim mestima gde kontrolori nisu bili zaplašeni, kojima je prećen, oni su radili ogroman posao za ovu zemlju, ne za pojedinačne partije. Oni su pravi heroji. Hiljade ljudi koji su u Srbiji tu noć branili narodnu volju. Ali se gro izborne krađe desio pre izbora i nakon izbora. I to kako? Pre izbora kroz nameštanje biračkog spiska, tako što je vlast organizovano preko MUP-a i Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu, preko Srpske napredne stranke i ljudi iz vrha te stranke, dakle, organizovano su vadili ljude koji su preminuli, nažalost, ili ljude koji dva, tri ciklusa nisu glasali na izborima pre toga. Na njihova mesta su stavljali ove takozvane fantomske birače, prijavljivali ih... A ko su ti ljudi? Ko su ti fantomski... Pa to su ljudi koji su od koordinatora SNS-a u Republici Srpskoj ili po opštinama u Srbiji organizovani, pravljeni su spiskovi, dovođeni su na glasanje organizovano autobusima, kombijima, imali su nekoliko distributivnih centara, jedan je bio u areni, to su, mislim, i građani videli, i onda su ti ljudi dobijeli neposredno pre toga, dakle, taj proces je trajao minimalno od 2022. godine, dobijali su instant prebivalište bez odjavljivanja prethodnog prebivališta, iako su po zakonu ljudi u MUP-u dužni da im dostavite, kada se prijavljujete, dokaz da ste se odjavili sa prethodnog prebivališta. Imate u obrascu to, sećate se da je to... Čini mi se da se prijava novog boravka automatski briše prethodni boravak uz ugovor o zakupu, odnosno o prodajnom ugovoru o stanu. U jednoj rečenici oni su kršili zakon tako što su dovodili ljude da glasaju, recimo, u gradu Beogradu gde ne žive, da glasaju na lokalnim izborima. Svaki naš građanin... Jeste li razgovarali sa nekim od tih ljudi? Jeste imali, kako da kažem, svedočenja ljudi koji su, kako kažete, dovođeni da glasaju? Da. Postoji videomaterijal i taj videomaterijal je dostavljen na sve relevantne adrese i međunarodnim posmatračkim misijima i tužilaštvu. I hoću da vam kažem... To vršenje krivičnog dela su mahom radili ljudi iz SNS-a i iz MUP-a. Ne može se pristupiti registru i menjanju prebivališta bez pristupne šifre koje imaju samo činovnici, dakle službenici Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, ja i ovom prilikom njima poručujem. Ne možete sakriti to što ste uradili. Ljudi koji su vam davali naloge, morat ćete reći ko su ti ljudi. Jednog dana će tužilaštvo u ovoj zemlji početi da radi, ne po stranačkim instrukcijama, nego po zakonu. I morat će ti ljudi svi u tom lancu da pred zakonom krivično odgovaraju, jer su oteli jednu od poslednjih stvari koja krasi dostojanstvo ovog naroda, to je sloboda da biramo koga mi želimo. E sad, kada kažete da samo uz pristupnu šifru može da se pristupi zapravo tim podacima, kako ste vi došli do svih tih podataka? Mi smo čitali i nešto što je Crta objavljivala i Istinomer, ali i ono što su predstavnici vaše koalicije i Dragan Đilas pokazivao fotografije, vi ste fotografije kuća gde je navodno prijavljeno nezavršenih kuća, bolnica gde je prijavljeno 50, 130 ljudi i tako dalje. Dakle, šta su dokazi za to? To mogu da budu indicije i može da se proveri, ali niko od nas ne može da proveri ko zaista živi na toj adresi. Kako ste vi došli do toga? Imate li dovoljno čvrste dokaze za to koje mogu institucije da uzmu obzir? Pa znate šta, mislim da su dokazi toliko čvrsti, toliko jasni i dokumentovani da smo mi, ne samo Stranka slobode i pravde, već i druge kolege iz koalicije, otišli na te adrese. I to samo na, ajde da kažem, 10-15% nepravilnosti koje su uočene tako što vi vidite u biračkom spisku da nešto nije u redu, da na jednom mestu, recimo, prijavljeno 130 ljudi, 160 ljudi na jednoj adresi. I odemo i vidimo da to pod jedan nije stambena zgrada, recimo, pa da imate više stanova. Tamo ne pišu brojevi stanova. Onda vidimo ličnim uvidom da tamo niko ne stanuje, da su to najčešće zgrade u izgradnji ili su privatni stanovi nekih naprednjaka, čak istaknutih naprednjaka poput Mandića, gde on čovek maltene pola opštinske administracije iz Republike Srpske, iz Istočne Bosne prijavio kod sebe. Razumete, pa imate
bolnice, pa imate domove zdravlja, pa imate čuvene trafostanice, pa imate, ne znam, imate razna mesta gde smo mi dokazali i pokazali. Šta onda naprednjaci kažu? Pa da, ali tu postoji, evo, recimo na televiziji ovaj njihovim Informer ili Pink, onda nađu jednog čoveka koji stvarno tamo živi. Pa nije to problem. Vi priznajete krivično delo. Taj čovek živi, ali ne živi još 150 ljudi sa njim tamo. Jesu li kontrolori primetili nešto čudno, recimo u biračkim spiskovima, prilikom glasanja, ako se pojavi zaista 150 ljudi koji živi na istoj adresi, kontrolori su morali da primete takvu nelogičnost ali vidite, vi kad tačno, ali vi kad primetite nelogičnost, vi vidite, recimo, neka imena koja su, ajde da kažem, netipična ili prezimena, koja se ponavljaju onako u većem broju slučajeva, ne piše adresa tamo, dakle vi ne možete, osim na onom listiću, vi ne možete tu sada da proveravate, osim ako piše u spisku, piše u biračkom spisku. I hoću da vam kažem, ta manipulacija se desila pre izbora, i to 2022. minimalno, i to je CRTA dokazala, i svaka im čast, ogroman posao za državu su uradili, a onda nakon, vi ste videli, recimo, bilo i promene zapisnika, to je radio RIK i Gradska izborna komisija, oni su bukvalno rukom precrtavali rezultate i menjali zapisnike sa biračkih mesta. Čak i tamo gde nije bilo nekih, da kažem, žalbi od strane kontrolora opozicije ili primedbi ili tome slično. Dakle, to je bila jedna organizovana grupa ljudi koja je imala zadatak od strane vrha Srpske napredne stranke da taj broj ljudi koliko im nedostaje u gradu Beogradu autobusima, kombijima, privatnim automobilima često za šta imamo osnovane sumnje točeći gorivo besplatno na tačno određenim pumpama gde se to činilo, za novčanu naknadu od nekoliko hiljada dinara ili nekoliko desetina ili 50-60 evra, da su ti ljudi organizovano dovođeni, da nisu znali ni gde im je biračko mesto, to imamo video dokumentovano, da nikada u životu nisu bili, recimo u toj školi gde treba da glasaju. Razumete, ja verujem da vi i ja kad idemo na glasanje, mi tačno znamo iz nekoliko izbornih ciklusa gde glasamo i manje više srećemo s opštinikom Šilom. Ali govorite zaista o velikim razmerama. A onda vidite ljudi iz Nove Varoši koji dolaze iz kombija onako kao Daltoni. Jedan za drugim od većeg ka manjeg idu u koloni da glasaju iz Nove Varoši. Iz registarskih tablica Nove Varoši. Ova ih pita odakle ste, pa ja te prepoznajem. Pa ljudi na Facebooku prepoznaju, to su mi komši iz Nove Varoši. Viđeni naprednjaci, često s krivičnim prijavama, često s kriminalnom prošlošću. Velike su... Ukrali su izbore. Rekli ste oko 500.000 ljudi, pričali ste i o stotinak hiljada... Nije to samo promena biračkog spiska 500.000. Da, pričali ste oko 100.000. Birački spisak je negde, tako je, znači između 40 i 60 do čak 100.000 ljudi, što je Demokratska stranka recimo dokazala, ali to, ja govorim da tih 500, tu idu i plaćeni glasovi, dakle ljudi koji su direktno plaćeni, pravili su maltene lanac sreće naprednjaci. Znate, oni imaju društvo od 5 ljudi u kojem jedan uzme pare, pa onda taj čovjek kaže ja sam uzeo 100 evra za glas, pa uzeo sam za ženu još 100 evra ili 70, pa onda ovaj drugi što sedi sa njim deleći slične interesovanja kaže što ne bih ja to uradio. Jesu li to samo priče gospodine Stefanoviću koje možemo i mi da čujemo kao obični građani i nešto da vidimo na društvenim mrežama ili za većinu tih stvari o kojima pričate imate dokaze? Ja mislim da su... To je važno ako bilo šta želite da... Pa evo da vam kažem ovako vrlo konkretno i precizno, imamo, postojala su i javno su objavljena svedočenje ljudi koji su se time bavili, regionalni naprednjački koordinatori koji su to radili. Posetili smo jedan značajan broj, da ne kažem stotinak adresa, dokumentovali video sa svedocima da tamo niko ne živi, da su to građe, kuće u izgradnji ili zgrade u izgradnji, privredni objekti, infrastrukturni objekti, dakle mesta potpuno nepogodna za život, gde su prijavljivali masovno ljude u nekoliko stotina, razumete, znači samo da bi promenili sliku, birački rezultat, to jest izborni rezultat koji je odgovarao vlasti Srpskoj naprednoj stranci. Ja hoću da vam kažem, meni je sada lako vama da odgovorim na sledeći način. Da citiram Aleksandra Vučića iz 2012. godine, koji je kada je sa Tomislavom Nikolićem i Sašom Mirkovićem pronašao neke džakove bačene nakon brojanja, bačene kod kontejnera i prosuo ih ispred Skupštine. Tada je Aleksandar Vučić rekao: ako je jedan glas ukraden, izbori su nevažeći. Završen citat. To je rekao Aleksandar Vučić. Kao što je rekao 2013. godine, ako ne rešim ubistvo Slavka Ćuruvije, podneću ostavku. Evo, recimo, samo ova dva citata, iako znam da je u pitanju čovek
koji da naleti na istinu, verovatno bi se sapleo istu i strmoglavio se ni stepenice, ali evo recimo, Aleksandre Vučiću, izvoli da imaš dve sobstvene izjave i obećanja, pa ispuni ih. Da, pošto ni jedno ni drugo, kako da vam kažem, nije se desilo. Optužili ste policiju direktno da je učestvovala u ovom nameštanju. Neki ljudi u policiji, da. Rekli ste i u samom vrhu MUP-a, ali i neki lokalni MUP-ovi. E sada ste podneli krivične prijave, opet MUP-u, za to, ukoliko zaista dođe do nekakvog odgovora, da li tužilaštvo svakako u saradnji sa MUP-om mora da radi na otkrivanju ovoga, odnosno na pronalaženju dokaza, ukoliko MUP izađe, kažu istražili smo i daju vam nekakvo objašnjenje koje vam sad, da kažem, neće dopasti ili ne odgovara ovome što govorite, šta ćete onda da radite sa tim obrazloženjem, s obzirom na to što se MUP-u i žalili, odnosno tužilaštvo koje radi sa MUP-om? To je malo ona ima dve poslovice koje mi padaju na pamet. Jedna je ona o kozi i kupusu, a druga možda pogodnija za ovaj razgovor jeste kadija te tuži, kadija ti sudi. Međutim, to ne znači da mi treba da dignemo ruke i odustanemo, zato što mi moramo nastaviti borbu. Građani su zbog toga želeći pobedu koja će omogućiti temeljnu promenu Srbije na bolje, da Srbija postane normalna država u kojoj nema organizovanog kriminala koji nam vodi državu kao sada, u kojoj nema enormnog broja namještenih tendera gde je masovna korupcija od ljudi iz vlasti. Dakle, žele državu sa slobodnim medijima, gde će svako imati pravo na pristojan, normalan način da zastupa svoje političke stavove i sobstveni program. Razumete, mi jasno želimo građani da čuju kako će Srbija izgledati nakon ove vlasti. Dakle, ne samo da ova vlast ne valja, ali hoću da vam kažem, nemamo mi iluzija, nismo mi naivni da će sada tužilaštvo ustati iz hibernacije, da će Zagorka Dolovac odjednom da dobije napad savesti. To se neće dogoditi. Međutim, tragovi ostaju, rukopisi ne gore. Znate za tu izreku? Da. Znači, sve će ovog dana jednom doći na zakonsku odgovornost. I ti ljudi moraju da znaju, to što sada mislite da ste sigurni i ušuškani, kršeći zakon, i mislite da nikada nećete po zakonu odgovarati, varate se. Zakon mora biti jednak za sve, pravda mora da se vrati u Srbiju, pravda ne sme imati stranačka obeležja i stranačke boje, pravda je suštinski temelj i koren ove države. Ako nemamo to i ako nemamo slobodne izbore kao slobodni ljudi koji su slobodu Srbije i ovog naroda platili najvišom cenom, mi onda nemamo ništa. Kako se dolazi do toga? Ukoliko imamo novi saziv parlamenta, vidimo da ste na neki način opstruisali, to je vaš plan, ne krijete to opstruisanje rada parlamenta, niste mogli čak u istoj sali ni da položite zakletvu sa ostalim poslanicima, vidimo optužbe i s jedne i s druge strane transparente, dakle nema razgovora međusobnog, a ima samo zahteva od opozicije s jedne strane i odbijanja vlasti da ispuni zahteve. Gde je onda sredina, srednji put i kako se dolazi do toga ukoliko se svako drži svoje strane? Znate šta, krenimo redom. Dakle, prvo, danas mislim da je postignut uspeh od strane opozicije zato što smo onemogućili naprednjake da biraju predsjednika Skupštine i ostale organe Skupštine, kao što su planirali, a što inače nisu najavili. Dakle, prvi put se desilo ne samo da nema diplomatskog kora na balkonu, ali nema ni Radojičića do duše, iako oni vole njega da zovu na ovakve događaje, tako da je balkon bio potpuno prazan. Onda su poslanice SNS iznele neku plahtu gore uz asistenciju policije kao pretorijanske garde. Na toj plahti je pisala jedna uvreda. Dakle, policija mi je pomogla da rašire transparent. A istovremeno ta policija, koja je dovedena u nikad većem broju u salu Narodne skupštine, u dom građana Srbije, to je njihova kuća, kuća naroda Srbije, su doveli pretorijance u prenesenom značenju da iza pendreka i žice brane krađu izbora. Ti ljudi su se popeli na balkon, dakle, otvorili su im, lepo im pomogli da odu gore poslanice SNS-a, da razviju jednu belu plahtu na kojoj je pisala uvreda koja kaže dosovci nećete više, dosovske lopuže i tako dalje. Dobro, imali ste i vi slične transparente. Ma ne, mi smo imali dosovske, ali pisalo je lopovi takođe. Da, zato što kad neko ukrade izbore pred očima celog sveta i građana Srbije, to se zove krađa i to se zove, taj koji to radi se zove lopov.
Ja ne znam šta tu nije jasno. Ali kad kažete dosovski lopovi i to razvijete iznad poslanika SNS, oni ne razumeju da vređaju Sinišu Malog, Vesića, onoga Kenu nesrećnog, onda celu tu ekipu koja je iz Demokratske stranke ili iz G17, onda onu gospođu sa Kosova i Metohije koja tako vatreno brani Radojičića, dakle, koja je bila iz G17, dakle, i Jovanova, razumete, pa Marijana Rističević, pa što vređaju te ljude? Što vređaju sobstvene poslanike, sobstvene ministre? Prepuni su njihovi redovi upravo tih dosovaca. Ja ne znam, šta ćete sad raditi u Skupštini? Dakle, kada bude sazvana, čuli smo od predsedavajućeg da ćemo biti svi blagovremeno obavešteni o tome kada će biti naredna sednica. Sazove se sednica, dakle, ostalo je još tačaka sa današnje koje nisu obavljene, između ostalog i izbor predsednika i potpredsednika Skupštine. Imate li plan u ovom trenutku za šta radite tog dana? Sve ćemo se dogovoriti na nivou naše koalicije, kao i do sada. Svi pokušaju režima i podmetanja neće im uspeti. Dakle, sve odluke smo donosili zajedno i to ćemo činiti u buduće. Jedinstvo opozicije i naše činjenice da smo se ujedinili za ove izbore su dali takav rezultat da to mora da se na neki način spomene, da je ovo zaista izvanredan rezultat u potpuno nemogućim, nenormalnim uslovima na ukradenim izborima. Dakle, vi kad pogledate ovakav rezultat građana Srbije, to nije rezultat samo koalicije Srbije protiv nasilja. Građani Srbije su ustali i počeli da se bune i da se bude. I dobili smo najbolji rezultat opozicije u poslednjih 12 godina. Da ne govorim u Beogradu da smo pobedili. A da li onda građani koji su glasali za vas očekuju da idete na sednice Skupštine i da sa transparentima i pištaljkama, umesto ono zbog čemu služi parlament? Dakle, debate, razgovor, usvajanje zakona. Ja razumem vaše pitanje i mislim da je potpuno na mestu, ali ja mislim da nije moguće u ovom trenutku, dok se ne razjasni ova situacija, pre svega kroz jasne zahteve međunarodne zajednice, ODIR-ove, OEPS-ove misije i implementacije preporuka OEPS-a, još za prošle izbore. Dakle, mi ne možemo da se pravimo kao da se ništa nije desilo, da predlažemo amandmane i pričamo, ne znam, o jačanju vodoutvrda. Razumete? Ja znam da bi naprednjaci to voleli. Da se mi vratimo lepo, da pričamo o redovnim njihovim genijalnim zakonskim predlozima koji ništa na bolje ne menjaju Srbiju i samo nas zadužuju do guše, ali mi ne možemo da budemo u istoj sali dok se nedvosmisleno utvrdi da tu ima više od 30 poslanika koji nemaju legitimitet, ne predstavljaju nikoga. Dakle, to znači opstrukcija rada parlamenta. Moje kolege i ja ne možemo da sedimo u istoj sobi sa nekim kome je srednje ime Secikesa. To je, složit ćete se, protivno moralu i časti svakoga od nas. Mi predstavljamo građane Srbije koji žele da žive u normalnoj zemlji bez nasilja, bez korupcije, u državi koja neće biti izolovana, u državi u kojoj neće vladati mafija kako sada vlada i u državi u kojoj će svi biti jednaki pred zakonom i pred zakonom odgovarati. Da li to znači opstrukcija rada parlamenta? Izvinite, ovo mi je važno da dodam. Želimo da živimo u državi u kojoj neće ubijati novinare i za to niko neće odgovarati. Kao što sada živimo zbog odluke apelacionog suda po pitanju zločinačkog, užasnog ubistva Slavka Ćuruvije, kao što znate. Dakle, ako je išta moglo da pokaže pored onih majskih tragedija i onog užasa koji nam se desio početkom maja kad su naša deca stradala, onda je upravo to ova odluka za ubistvo Slavka Ćuruvije koja je pokazala ne samo to da državna bezbednost u suštini ispada nedodirljiva i da država kad ubije nekog pa i novinara, a naročito novinara, ne odgovara za to, već su pokazali katastrofalno stanje našeg pravosuđa koje je na listi potpune propasti se pridružilo propasti naše prosvete i našeg zdravstva, naše poljoprivrede. Dakle, mi živimo u zemlji u kojoj su naprednjaci uspeli da nas zaduže, uspeli da nam unište privredu, uspeli da nas dovedu na vrhunska i broj jedan mesta po korupciji. Ali sami ste spomenuli Slavka Ćuruviju, argument druge strane, a čini mi se i na mestu, jeste zbog čega između 2000 i 2012. ništa nije urađeno da se reši pitanje ko je ubio Slavka Ćuruviju, da se pronađu i osude odgovorni, pa i Milan Pantić koji je ubijen 2001. godine, dakle nakon 5. oktobarskih promjena. Pa ja ne mislim da je urađeno dovoljno tih godina, odmah da vam kažem. Ja tu ne mogu da budem niti neiskren, niti nepošten.
Međutim, niko nije ljude iz organizovane kriminalne grupe, bez obzira što možda nesumnjivo nisu utvrdili ko je povukao barač, ajde da budem korektan u pravnom smislu, ali niko te ljude nije oslobađao. A sada su oslobođeni za vijek i vijekova. Ovo je potpis jedne ozbiljne organizacije iz tame koji dalje u ovoj zemlji vuče konce. A sa druge strane imamo jednog autokratu, jednog čoveka koji je sada shvatio da je u celom svetu, slobodnom svetu da tako kažem, sada čovek od koga će svi da beže. Zato što više niko sa njim neće da se druži, jer se ne druži pristojan svet sa nekim ko krade sopstvene građane na izborima. Da ne govorimo što nas kradu kroz privredne mahinacije, kroz korupciju, da ne govorimo o tome da su dali huliganskim grupama da nam vode državu. Ajmo onda kad spominjete dakle, već svet, dakle, da. Šta očekujete od Evropskog parlamenta? Dakle, samo da objasnimo i gledalcima, u toku je rad na finalnoj verziji rezolucije o situaciji nakon izbora u Srbiji. U ovom prvom nacrtu koji smo imali uvid, naša dopisnica iz Brisela, se navodi između ostalog da Evropski parlament traži sprovođenje nezavisne međunarodne istrage i sada u četvrtak treba da bude doneta konačna verzija. Ukoliko ovo ostane u toj finalnoj verziji, kako bi ti međunarodni eksperti institucije uopšte mogli da sprovedu istragu u Srbiji? Šta očekujete od toga? Ja mislim da je to možemo očekivati. Ja zaista sam optimista i očekujem da će tekst rezolucije Evropskog parlamenta pre svega biti u skladu sa onim što se dogodilo u Srbiji. Niko nama sa strane neće doneti našu slobodu i sređenost i normalnost ove zemlje, to moramo sami da uradimo. Ali je jako važno da ovaj režim ne uspe u tome da Srbiju izoluje i sačuvaju u nekoj vrsti crne kutije. I da niko ne vidi spolja šta oni nama ovde unutra rade, zato što je on spolja jako sitan, a kad svojim građanima sa svom narodu jako krupan. I on to plaća raznim privrednim projektima. Bili to aerodrom, bili spalionice otpada, bili rudnici, bili Ziđin, bilo šta što u Srbiji se inače plaća 3 do 5 puta više i niko ne naplaćuje ekstra porez kompanijama koje su se enormno obogatile recimo tokom COVID-a. Ali hoću da vam kažem, to je jako važno. Zato što smo mi država kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, osnivač OEBS-a. Mi smo država članica Saveta Evrope i osnivač Ujedinjenih nacija, gledajući kontinuitet sa Jugoslavijom. Dakle, sve te misije koje su posmatrale naše izbore je zvala vlada Srbije, nije ih zvala opozicija. I onda vi zovete te ljude da posmatraju izbore, oni kažu, ljudi moji, mi ovo nigde nismo videli u životu, ovakvu krađu. A onda se Ana Brnabić i Vučić naljute i kažu to su mrzitelji Srba, to su Kurtijevi lobisti, ostale budalaštine i laži. Oni ovaj narod 12 godina truju lažima o tome kako narod živi, ko su nam neprijatelji i ko nam radi o glavi. O glavi ovoj državi radi jedna organizovana kriminalna grupa koja je uzurpirala vlast i čije je političko krilo Srpska napredna stranka. Šta je po vama snaga te rezolucije koja možda bude doneta u četvrtak u Evropskom parlamentu? Ona, takođe da objasnimo gledalcima, nema obavezujuću pravnu snagu. Šta bi ona za vas značila u daljoj borbi za ovo o čemu ste večeras govorili? Ja moram da vam kažem da ljudi koji pišu rezoluciju i časni poslanici Evropskog parlamenta, kao i poslanici Bundestaga, kao i nekih drugih parlamenta u Evropi, ne brane srpsku opoziciju, niti naš rezultat na izborima. Oni brane principe na kojima njihova društva i države stoje. To su principi vladavine prava, demokratije, evropskih vrednosti, dakle civilizacijskih vrednosti. Pre svega to da kad nekoga glasate na izborima, to činite slobodno za ono koga vi želite da izaberete. Dakle, ovim su oštećeni ljudi koji su glasači Srpske napredne stranke, jer su svedeni na brojeve, svedeni na ljude u kombiju autobusu koje neko po potrebi vozi po Srbiji da menja narod koji neće da glasa za SNS. Imali i većeg poniženja. Jedino veće poniženje je prodati glas za džak šećera i 3000 dinara kao što radiš svuda po Srbiji s naprednjaci. Ali to na stranu. Mislim da je domašaj ove rezolucije ogroman. Ona nije formalno obavezujuća, to je tačno, ali ona definitivno potvrđuje jednu novu klimu u Evropi i ta klima je takva da se vlasti u Srbiji, ne Srbiji, više neće gledati kroz prste na konto lažnih obećanja o konstruktivnosti o Kosovu i Metohiji ili nekih drugih stvari i da će se insistirati na onom čemu mora da se insistira, a to je da u Srbiji postoje slobodne institucije, slobodni izbori, slobodni mediji i vladavina prava. Dakle, mi ne možemo biti zemlja
na evropskom kontinentu ko je kandidat za Evropsku uniju i da kažemo baš nas briga. Ja znam da je naprednjacima baš briga da li ćemo mi ići dalje na evropskom putu. Oni u stvari su zaustavili Srbiju na evropskom putu, zato što približavanje Evropi znači njihov pad sa vlasti, jer znači odgovornost, znači vladavinu zakona, znači jednakost pred zakonom, znači da sudovi rade ne po stranačkom pritisku, da je tužilaštvo slobodno i nezavisno i može da goni kriminalce. Ova rezolucija će da baci svetlost na ono što ova vlast naša pokušava da sakrije. Ova rezolucija će potvrditi da ja očekujem i nadam se da ćemo dobiti međunarodnu misiju koja će utvrditi tačno šta se decilo i dati preporuke. Koje bi moralo da radi u saradnji sa vladom u Srbiji. A vlada u Srbiji... Mora vlada u Srbiji da odobri međunarodnoj misiji. Ne, ne mora da odobri njihov dolazak, ali recimo oni mogu da kažu nećemo da vas vidimo. Znate, a to im ne preporučujem, iskreno ovako među nama. Mislim da bi to bio onako završni udarac njihovim inače uništenom međunarodnom kredibilitetu. Kad kažem njihovom, govorim o vlasti. Mi ne smemo da dozvolimo da oni u svom slobodnom padu, uhvaćeni sa rukama u pekmezu, povuku celu državu Srbiju. To ne smemo. Mi moramo da odvojimo naprednjačku vlast, korumpiranu vlast od države Srbije. A koliko mislite da je Evropa zainteresovana za izbore u Srbiji? Između ostalo, kad pričamo o Evropskom parlamentu, izbori su u junu u Evropskom parlamentu, dakle od jeseni će biti potpuno drugačiji izgled tog parlamenta i koliko je onda zapravo to otežavajuća okolnost? Neće biti potpuno drugačiji, tu se ne bih složio, ali ono što je, rekao bih, ta infantilna nada ovog režima, jeste da će promenom u Vašingtonu, koju oni priželjkuju, i promenom na izborima za Evropski parlament, odjednom u Americi, u Evropi, zavladati neka stepska politika. Znate, izolacionizam, intervencionizam, bilateralizam, ono bežanje od dogovora, svako za sebe, divljački otima i napada i ratu i uvodi i ne uvodi sankcije. To je njihov san. To je ono što sanja vrh Srpske napredne stranke, a malo ih ima tamo da o tome razmišljaju. Mahom razmišljaju ko će da, ajde da kažem, uzme još jedan milion evra. Pa, znate šta, to se pokazuje iz njihovog načina života i kako žive. To su ljudi koji su sad ozbiljne pare oteli od građana Srbije i to će neko buduće tužilaštvo i slobodno i budući zakon o poreklu imovine da utvrđuje. Dakle, kako vi možete sa vašom platom od 1000 evra da imate taj broj stanova, jahti, luksuznih automobila i sve ostalo, putujete na egzotične destinacije, to neće raditi stranke. To će raditi nezavisno tužilaštvo za visoku korupciju državnih funkcionera i radit će zakon o poreklu imovine. Hoću da vam kažem, oni se nadaju toj promeni. Ali ono što oni ne razumeju, da izbori za Evropski parlament će imati određenih promjena, ali te promjene neće biti drastične i neće Evropska unija, ani Sjedinjene države, odjednom postati despotije u kojima više nikog nije briga za ono na čemu ti ljudi stoje i za šta odgovaraju sopstvenim građanima. Dakle, naprednjaci ne razumeju. Nije ovo borba za opoziciju u Srbiji. Ovo je borba za temeljne principe celog kontinenta, cele Evrope. Ovo je borba koja prvi put je potpuno odvojena od kosovske problematike. Ne znam da li primećujete to. Objasnite mi to. Pa zato što se ovde ne radi o tome da li se mi slažemo sa svima u Evropi po pitanju statusa Kosova. Naravno da se ne slažemo. Ali vi nećete videti ovo što Vučić priželjkuje. Da sad tu neki albanski lobisti guraju Kurtijevu agendu kroz srpske izbore. To su besmislice. I to građanima neko treba da kaže. Traže se slobodni, demokratski, fer izbori, slobodni mediji, da REM počne da radi svoj posao. Najbolje bi bilo da ovaj sadašnji REM bude na neki način kroz zakonsku proceduru raspušten što pre, da se RTS otvori za drugačije mišljenje, da ne budu više partijsko glasilo, govorimo o informativnom programu RTS-a, dakle da funkcioniše, kako da vam kažem, kao u svakoj normalnoj evropskoj državi, a ne da budemo najgori u regionu, osim Bosne po korupciji. I to su bili zahtevi na protestima Srbije protiv nasilja još u maju, koji nisu ispunjeni. Onda ste tražili izbore da biste, kako ste rekli, vi sami to dobili izbore i sami to sve sproveli, pošto ova vlast neće. Onda smo imali te izbore i rezultate kakve imamo sada i sve ovo o čemu pričamo. Ali naredna možda prilika, ono što će sigurno biti lokalni izbori u preostalim opštinama gde nisu bili u decembru, bit će
u junu mesecu takođe mogućnost možda velika da se ponovi izbori u Beogradu ukoliko Srpska napredna stranka ne bude formirala vlast sa nekim poslanicima o čemu se priča iz Nestorovićevog pokreta. I šta onda radite vi? Dakle, imali sada kako stoje stvari, bilo kakve mogućnosti da se razgovara o poboljšanju izbornih uslova i da se bilo koje od ovih zahteva do tada reši? Ja očekujem da ćemo mi imati međunarodne misije sa kojima smo spremni apsolutno da sarađujemo, da dođemo do normalnih izbornih uslova u Srbiji najzad posle 12 godina. Mi 12 godina u Srbiji nemamo slobodne izbore. Ovaj put je to najdrastičnije, kako da kažem, viđeno i dokazano. Dakle, zbog toga, znate, i sada dok vi i ja pričamo, oni sprovode migraciju birača u Nišu i u Novom Sadu, na primjer, zato što im je jako važno da dobiju te gradove. To znate ili pretpostavljate? Da, znamo. I o tome su, recimo, i Stranka slobode i pravde za Novi Sad, ali i POKS, na primjer, je objavio vrlo precizne podatke na osnovu uvida u birački spisak, da recimo u Novom Sadu su u poslednjih, recimo, 2 ili 3 godine za 45.000 povećali broj birača, pa je naša Stranka slobode i pravde, gospodin Vrsajko, predsednik našeg odbora, je recimo pokazao da samo su na mesečnom nivou recimo dizali od 600 do 3000 novih birača. Dakle, vidi se, a istovremeno u Beogradu, što je Dragan Đilas pokazao, su smanjivali broj birača u ogromnom procentu u odnosu na ranije, posle izbora. Razumete? Znači, vraćaju te ljude. Hoću da vam kažem, moramo se boriti da dobijemo normalne izborne uslove. Zato što ako nemamo normalne izborne uslove, to znači da mi nemamo izbore. To znači da taj neko ko stoji s druge strane ima 20% prednosti. Verujete da to može do juna da se uradi? Ja mislim da može kroz ozbiljan pristup i međunarodne misije koja bi došla i svih nas i stručnjaka iz Venecijanske komisije, OEPS-a, ODIR-a i Saveta Evrope da se krene barem recimo sa čišćenjem biračkih spiskova u gradovima recimo koji će imati recimo Novom Sadu, Nišu i Beogradu, gde će biti ovi izbori. Ja mislim, ja zaista verujem da je tako nešto moguće da se uradi i tehnički, to su mi ljudi i objasnili da je moguće. I naravno, mnogo je važno takođe da ono što ta misija ustanovi da su bila kršenja zakona i odstupanja od svih biračkih elektorskih standarda, da najzad u ovoj državi neko zakonski odgovara za ono što je ukradeno. Da ne slušamo neprekidno te priče o lopovima, da niko ne ide pred tužioca i ne ide u zatvor, već naprotiv sede u vladi i javnim preduzećima. Mi, građani Srbije, ubeđen sam u to, žele da vide pravdu i da se zakon primenjuje, da ljudi koji su krali da idu u zatvor. I zbog toga, mislim, plašim se da ima mnogo kandidata za zakonsku krivičnu odgovornost u redovima ove vlasti, toliko da ćemo jednog dana svi biti šokirani, verujte, kad se to sve otvori. Ukoliko budu ponovljeni izbori u Beogradu, svakako, kažem, idu lokalni i ne budu promenjeni izborni uslovi, ako pogledamo nekoliko izbornih ciklusa unazad, nije se mnogo toga ni promenilo, šta je onda vaš plan? Dakle, da li ponovo bojkot dolazi u obzir? Naravno da ja ne mogu sad u ovom trenutku da uopšte odgovorim na to pitanje precizno, zato što kažem sve ćemo se dogovarati zajedno sa građanima i mi zajedno u koaliciji, jačajući ujedinjenu opoziciju, praveći dogovor da pre svega omogućimo ljudima jednu normalnu situaciju u kojoj vi možete slobodno da glasate i da gledate ili čitate slobodne medije. To u ovom trenutku nemamo i mislim da ta situacija daleko nadilazi sve naše ideološke razlike. To je jako važno. Zbog toga mislim da je veoma bitno da sada i sa ovim konzervativnim delom naše opozicije imamo odličnu saradnju, zato što u suštini želimo istu stvar. Na koga mislite kad kažete konzervativni? Pa mislim na koaliciju NADA. Na koaliciju NADA. Da, mislim zbog toga što deluje da zaista želimo istu stvar. A to je da se Srbija oslobodi tih okova u koje je zarobljena, pre svega okova korupcije, nasilja, pa moram da kažem i mafije, da se vrati mogućnost da imamo slobodno tužilaštvo, sudove, institucije i da imamo slobodne medije. Ja ne vidim na koji način mi možemo kao narod da najzad prodišemo i da naša deca imaju budućnost ako sada ne stanemo na put onome što su pokušali da sprovedu 17. decembra misleći da to niko neće videti. I tu su se jako preigrali. I ovaj put su bili suviše bahati i arogantni u tom svom nastojanju, ali ono što je dobro da budnost kontrolora, budnost građana, budnost CRTE i mnogih drugih nevladinih organizacija, ali moram da kažem i budnost sveta, bez obzira što imaju izbore, bez obzira što imaju sopstvene muke kojima se bave,
pokazalo se da je Srbija evropska zemlja, civilizovana evropska zemlja koja neće da dozvoli da joj neko guši slobodu za koju smo krvarili. Hvala vam. Ovde završavamo razgovor. Isteklo nam je predviđeno vreme. Hvala vam što ste bili ovde. Gost emisije bio je Borko Stefanović, zamenik predsednika stranke Slobode i pravde, narodni poslanik. A Euronews Centar ide na kraću pauzu. Neće nas biti neko vreme. Razlog je selidba našeg medije u nove prostorije. Posle ove emisije studio se rasklapa, montira na drugoj lokaciji. A vidimo se uskoro ponovo. Želim vam mirnu i laku noć. Doviđenja.